Zemljoradnička zadruga u Obrovcu osnovana je 2006. godine, ima 23 zadrugara, a kako nam je rekao njen direktor Radovan Grahovac, kooperaciju rade 10 godina. Puno je borbe i truda iza njih, ali korak po korak uspeli su da izgrade poverenje između zadruge i poljoprivrednih proizvođača, a to je najvažnije, ističe Grahovac. Vodili smo upravni postupak, dobili negde, što se tiče ovih objekata i ove ekonomije, 58%, 42% je vlasništvo države, 58% vlasništvo zadruge. To smo dobili na osnovu sledbeništva, pravo sledbeništva od nekadašnje zadruge koja je tu postojala još, odnosno osnovana 1948. godine. Tako da mi smo pokrenuli upravni postupak 2007. i 2008. dobili upravnu postupku tu površinu. I kažem, imamo 23 zadrugara i bavimo se uglavnom kooperacijom, imamo svoje kooperante. Zadruga snabdeva kooperante semenima, đubrivom, hemijom, a u setvenoj strukturi zadrugara i kooperanata najviše je soje, kukuruza i nešto malo pšenice. To otkupimo u jesen i funkcionišemo već 10 godina tako. Od 2010. 2010. smo počeli sa kooperacijom i 10 godina funkcionišemo. Nije bilo lako, znate kako, trebalo je pre svega neko poverenje steći kod kooperanata, pa pridobiti malo i kooperante. Čini se da su u tome uspeli, jer za sada sve dobro funkcioniše, kaže član upravnog odbora Milan Stanković iz Obrovca. Meni mnogo znači i kao zadrugaru, a i kao kooperanta. Ne razmišljam u mojoj robi da će otići neko deseto mesto da je neću naplatiti. Imam fair i korektan prijem svoje robe. Ne moram da razmišljam da će me neko oderati na vagi, ne znam, sa nekom nečistoćom, sa onim što nije prisutno. Jer svi mi mahom radimo njive kvalitetno. Znamo gde smo uskladištili tu robu. Ta roba odatle ne ide nikad dok ja sam kao kooperant ne oglasim da se prodaje. Kad normalno koja cena bude tada na tržištu, zadruga to ispoštuje i nema problema nikakvih. Zadruga je živa, kuje nove planove, ali potrebno im je malo vetra u leđa. Do sada su 3 puta konkurisali za sredstva kod ministra Krkobabića, međutim, nijednom nisu prošli. Pojavljivali smo se kod Krkobabića 2017., 18. i 19. na konkurs. Međutim, nismo prošli nijedne godine, 3 godine. Ne da smo odbijeni, nego navodno nema sredstava dovoljno. Konkurisali smo za telehender. Pošto mi imamo tu objekat, podno skladište i telehender je potreban u jesen za, znači, kad je otkup, kad je utovar kamiona i tako dalje. Ali nekako smo to nešto smo uradili, kupili smo novi telehender, pola smo mi isfinansirali, nešto smo dobili od pokrajine, tako da smo to rešili. E sad ove godine ćemo konkurisati ponovo, 3 puta smo otpali. A dobro, nadam se da će biti nešto, da ćemo proći. Konkurisat ćemo dokle god ne prođemo. Na samom startu nove proizvodne sezone, kroz razgovor smo se dotakli prošle, koju naš sagovornik ocenjuje kao veoma dobru i za kooperante, kao i za zadrugare. Iako je soja dominantna kultura od uvek, čini se da će ove godine primat dobiti kukuruz, dodaje Grahovac. Kako god bilo, hrabro kreću nove izazove sa nadom da ih opet čeka pozitivna sezona. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.